osvrćemo na prošlost, slavimo sadašnjost i gledamo ka budućnosti. Dan škole nije samo datum u kalendaru, već prilika da se podsjetimo na vrednosti koje negujemo, znanja koje delimo i uspehe koje zajedno postižemo. Naša škola je mnogo više od zgrade. Ona je zajednica učenika, nastavnika i svih onih koji doprinose njenom razvoju i duhu. A danas se zahvaljujemo svima onima koji su svojim radom, trudom i zalaganjem doprineli da ova škola bude mesto učenja, rasta i prijateljstva. Sada će vam se obratiti direktor naše škole, Aleksandar Đukić. Poštovani učenici, kolege, roditelji i dragi gosti, velika mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim povodom dana naše škole. Dana kada slavimo tradiciju, trud, znanje i zajedništvo. Današnji dan je prilika da se podsjetimo na sve što našu školu čini posebno. Naši vredni učenici, posvećeni nastavnici, podržavajući roditelji i svi oni koji svakodnevno doprinose razvoju i uspehu naše zajednice. Škola nije samo mesto učenja, škola je prostor gde se grade karakteri, razvijaju talenti i oblikuju budućnost. Svaki uspeh našeg učenika je uspeh i svih nas. Zajedno smo prošli kroz brojne izazove, ali nas je svaki od njih naučio koliko smo jaki kada radimo kao tim. Zahvaljujem se svim zaposlenima na posvećenosti i radu koji često prevazilaze svakodnevne obaveze. Hvala roditeljima na poverenju koje nam ukazuju i naravno hvala vama, dragi učenici, jer ste vi srce ove škole. Neka dan škole bude podsjetnik na sve što smo postigli, ali i podsticaj da težimo još višim ciljevima. Zajedno sa znanjem, trudom i verom u obrazovanje gradimo bolju budućnost. Posebno želim da se zahvalim koleginicama Violeti Karanović i Petri Stojković, kao i učenicima koji su učestvovali u pripremanju, verujem, jako lepe današnje priredbe. Srećan dan škole svima. Ko je ovo napisao na tabli? Neka neko brzo otrči i obriše ove reči. Naći će nastavnica. Kad proleće dođe, neko se zaljubi u plave uvojke. Kad proleće dođe, neku krišu piše na ceduljici i crta veliko srce. Dobar dan, deca. Dobar dan. Ko je redan? Da li je sve u redu? Ja, sve je u redu. Otvarala sam prozore, oterala prašinu, zalila sam šapati i ubrala čekanje. Izbrisala sam tremu, razvedrila sam Milanovo tužno lice, pokupila sam bačene reči i pronašla jedan izgubljeni osmeh. Dobro. A ima li odsutnih? Odsutan je Vlada. Zna li neko šta je s njim? Da nije bolestan? Kad proleće dođe, neki dečaci grickaju bunike. Ko je ovo napisao? Da li čujete kako tabla plače? Ne. Plače jer želi da bude čista na početku časa, a Sunđera bio lenj i nije je izbrisao. Prespavao je veliki odmor. Pa dobro, deco, šta je ovo? Umesto da radimo kontrolnu vežbu, mi ne možemo da otpočnemo zbog nečijeg dolaska, pa makar to bilo i proleće. Kontrolna vežba? Nastavnice, nešto bismo vas zamolili. Pošto je počelo proleće, imamo predlog da uvedemo prolećni raspored časova. Da uvedemo, svi smo za to. Sročili smo ga, tu je na papiru kod nas. Kakav prolećni raspored časova? O čemu vi to pričate? Prvi put čujem za tako nešto. Baš me zanima kako izgleda. Ponedeljak, prvi čas, rađanje vetra. Drugi čas, bojenje neba u plavo. Treći čas, traženje prve ljubičice. Utorak, prvi čas, upisivanje ptičje pesme u rotnu svesku. Drugi čas, branje rose. Treći čas, slikanje sunčevim zracima. Sreda, izlet u prirodi, trčanje po travi, branje mirisa, trčanje sve do mraka. Četvrtak i petak, škola u prirodi, druženje s leptirima, osmehivanje suncu i presovanje zovinog cveta.
A šta se uči iz branja rose? Učimo se svežine. A iz rađanja vetra? Uči se o nežnosti, a tek škola u prirodi. Boravili bismo na svežom vazduhu i imali sve same petice. Umjesto dnevnika imali bismo veliki herbarijum. Baš me iznenađujete. A školski plan i program? Uzbirite se, decom. Jeste, došlo je proleće. Tek je počelo, ali... Da? Dobar dan. Tišina. Zakasnio si, Vlado. Nastavnice, uspavao sam se. Sinoć mi nije bilo dobro. A da nisi slučajno bio u Južnom parku na klupi? Da nisi slučajno nekoga čekao u 8:30? Sada je 9. Tišina. Vlado, da ovo nije tvoje. Nije dobila moje pismo. Nije, zato i nije bilo u Južnom parku. Tema vašeg zadatka je kad proleće dođe. Pišite i molim što tiše da se čuje prolećni šapat razvigora i šum ptičjih krila u daljini. Da se čuje kako nam maj maše pod oblakom. Osjećam večeras, dok posmatram laste i pupoljke rane, kako srce moje polagano raste po vidiku lepe nasmejane dane. Kako s mladim biljem postaje sve veće i lako po krilu i kako cijelo jedno nebo sreće i pakao bola ne bi mu dosta bilo. Kako čezne za svim što bi život mogao lepog da mu dade i da mu ničega ne bi bilo mnogo, tako su velike čežnje mu i nade. Osjećam da do sad sve je bila šala moga srca vrela, da još nikom nisam ljubav svoju dala, koliko bih mogla, koliko bih mogla. Da ima u meni cijela nežna plima, reči narečeni, da bih srce mogla poklanjati svima i da opet mnogo ostane ga meni.
komšije vaše i članovi našeg orkestra su đaci ove škole, dvojica njih, dva Pavla, ali bit će predstavljeni kasnije u nekoj sledećoj numeri koju smo spremili, pre nego što budemo svirali sa orkestrom. Sada ćemo odsvirati još sve kompozicije koje smo mi spremili za vaš dan škole. Bravo.
Peter da prodaje knjige? Jeste, nudio je neke bajke, romane, časopise, čak i stručnu literaturu. A jeste li ga pitali, ima li nešto od beletristike? Jesmo, ali on kaže da nema, jer sa tim preduzećem još nisu sklopili ugovor. Svašta, to mora da je neki priučeni akviziter. Pa zašto priučen kolega, možda stvarno nisu sklopili ugovor. Pa znaš li ti uopšte šta je to beletristika? To ti je bre najbolja literatura. Da sam ga pitala šta je to literatura, sigurno bih dobila pravi odgovor. I šta je bilo? Jesi kupila neku knjigu? Pa, htela sam, ali sam se predomislila. Šta je bio razlog? Razlog je sledeći. Svi kažu da je knjiga čoveku najbolji prijatelj, a ja se onda razmišljam. Kakav je bre to prijatelj ako moram stalno da ga kupujem? Boga mi, kako je to razmišljanje? Pa ti bi mogla da predaješ na nekom konzervatorijumu. Na kom konzervatoriju? Na onom gde proizvode konzerve. Nego, kažite mi, pošto već niste sklopili ugovor, jel ste čoveka bar poslužili H2? Hteli smo, ali je baš tada nestalo H2O. Joj, koleginice, što si mi stručna, kad bi te neko slušao, pomislio bi da imaš čak 3 meseca vatrogasnog kursa. Pa naravno da imam, jer da bih došla na mesto kafe kuvarice, pored fakultetske diplome i magistarskog zvanja, morala sam da imam i ta 3 meseca kursa. A da nisi postavljena na to vitalno mesto preko veze? Kolega, isključivo zbog znanja. Dobro, ako je zbog znanja, evo onda male provere. Pošto već znaš da je H2O voda. Koliko je H2O plus H2O plus H2O? To ne znam. To ti je poplava. Jeli bre, ti si nešto mnogo kulturan i načitan, a? Jesam. A da te pitam ja nešto onako kulturno. Pitaj. Ko još osim Arapa čita s desne na levu? Nemam pojma. Ti u restoranu kada čitaš Jelovnik.
da vidiš šta je roba. Friško obrano, rosom oprano. Vidi šta je spanac, prste da pojedeš bez masu slas. Ljuta paprika, mala pa zelena. Vidi šta je ajvar, ćerka da gleda, majka da jede, pa na ćerku da ne da. Svuda pođi, pa kod mene dođi. Vidi šta su najlon rotkvice. Crvena pa malena, sitna podošla krupna. Kupi rotkvicu samo kod Milanče. Kako to sitna pa krupna? To nema logike. Kako reče more? Nema logike. To ne drži. Vidi der niže dole kod Radoslava. Navali narode, nema šta nema kod Milanče. Šta vam, na primjer, znači ono kupi rotkvicu kod Milanče? To zbog reklama. Htjeli ste reći zbog reklame. Morate da pazite na jezik, da govorite pravilno. Vi mislite na taj vaš jezik. Ovo je drugi padež. Tako je. Vidite da znate. To je drugi padež, reklama. A ne četvrti, ko što vi kažete, na ćerku da ne daje. Zašto tako? Što je Ajvar mnogo dobar. Razumeš ti mene, more? Ne može da se kaže na ćerku da ne daje. To treba udati mu, razumete? Kome ili čemu. A ni stilski ne valja. Ćerka da gleda, majka da jede, pa na ćerku da ne dava, jeli? To bi lepše zvučalo ovako. Ajvar je takvog kvaliteta da i majka dovedena u iskušenje da ga ne deli sa ćerkom. U ovom slučaju ćerka je u ablativu, razumete? Može breju, taj ablativ, samo ne je zgodno za vikanje. I uopšte, ceo vam je tekst nekako primitivan. Recimo, za onaj spanać kažete prste da pojedeš bez masu slas. Pre svega kaže se mast, a ne mas. I slast, a ne slas. A sem toga, spanac se drži vrlo malo masti. Svega 0,292 hiljadita. Lele, pa koliko mu to dođe na kilo? Oko 2 grama. Malo, brate. A sem toga, u kilogramu spanaća ima oko 2 grama belančevina, nešto celuloze i 12 grama pepela. Otkud sad i pepeo, Slavce, ti poljubim? Ipak, najviše ima vode. A sad hoćeš da kažeš kako sam i vodu sipao? Ako će da se vređamo... Ne, niste me razumeli. U samom spanaći ima toliko vode. A u ostalom, i u meni i u vama ima oko 3/4. Vama svaka čast, ali za mene sumnjam. Da ste makar rekli rakije ili vina. Da, potrebno je da znate šta prodajete. Evo, na primjer, kako se naučno zove taj naš spanac? Vrmi jezika, ali sad me ubiji. Spinacija. I to ovaj naš domaći. A novozelandski se zove tetragonija. Postoji divlji spanac pod nazivom Artidox. Nego, jel živ ti ja, kako stojimo s graškom? Grašak je došao iz Indije. Zna se da su ga jeli i stari Grci i Rimljani. On ima važnih i neophodnih soli za organizam. Ne zaboravite, vitamine. A, vitamini, pa znam ja to je ono zeleno. Ne, to je hlorofil. Vitamini se ne vidi. Imamo A, pa B, pa C i tako dalje. To ih ima bre, cela azbuka. Da, nego ja bih morala da krenem. Muž me čeka. I molim vas da kulturno reklamirate svoju robu. Pa za Boga, vi ste u neku ruku javni radnik. Morate da pazite na jezik i stil. Doviđenja. Oću. I hvala ti, porođena. Navali narode da vidiš što je stigla roba s Novog Zelanda. Domaća spinacija i delančevine, friško obrane, rosom oprane. Dođi da vidiš šta je tetragonija, nema podvale, nema artifleks. Dođi narode, navali, vidi šta su soli važne za organizam. Vidi što su papričice, male pa hlorofilne, bez pepela. Dođi, navali na vitamine, a BVGDŽS. Dođi da vidiš šta je Ajvar, zbog majke ćerka otišla u ablativ, a majka dovedena u iskušenja. Dođi, probaj grašak, Rimljanin da gleda, Grk da jede, a na Rimljanina da ne dava. Odi narode, navali na pravilnu reč. Pošto sam obećao, odsvirat ćemo još jednu pesmu pre nego što budemo svirali zajedno sa horom škole, koji je pripremila nastavnica Petra, nastavnica muzička Petra. Ja je znam kao Pejčić, devojački. Uživajte.
Sara Matesi. Roma Jovan Nikolić. Pratite gitara Luka Rupić, sada nije imao solo. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, yes, I want to be in the number. Oh, when the saints go marching in, yes, I want to be in the number. Oh, when the saints go marching Kada jedna gruba reč ko vrata teška zatvori sve prolaze. Tada dan ko kamen tvrd sruši se sa neba na tvoj nežni iman. I dok noć u kojoj nema zvezda caruje, u samoći sa svih strana strah te obuzme. Kada turno jutro osvane u tvojim tužnim mislima, kada kiše jesenje zamagle ti pogled
na pažnji. Hvala. Igrice ste pravi. Osjećaj visoko, kaže Marko.